Pa moju porodicu čini moja supruga Jelena, moj najstariji sin Mirza, Bekir, Martin, Emir i Jusuf. Imao sam prvi brak koji, eto, nažalost nije uspeo. Trajao je nekih 13 godina. Drugu suprugu Jelenu sam poznao 2015. ili 16. Tako da, u principu, sa Jelenom imam zajedničkog sina Jusufa i njenog sina Martina iz prvog braka. Naravno, on je i moj sin. Martin mi je isto je vanbračna zajednica. Bili smo nešto malo, međutim, kad sam ostala trudna, on nije hteo da prizna, sve dok se Martin nije rodio. Kad je Martin imao neki 10 dana, on je prihvatio dete, priznao dete. I to je bio ta put kad smo se poslednji put i videli ja i on, i kad je on video sina. Isto kao i otac sina rođeni. Martin njega stvarno mnogo voli i poštuje. Moj suprug isto, Martina. Razlike nema između njegove dece i mog deteta. I ovog našeg zajedničkog deteta. Stvarno, mislim, stvarno se lepo slažem. Super sam. Prema meni je predobar. Znači, ono, kako sam odrastao bez rođenog oca, uklopio sam se kao da sam njegovo rođeno dijete. Jako dobar čovjek s velikim srcem. Ja sam nju upoznao kao Jelenu. Zavoleo sam je kao Jelenu. I vest, kada je na meni saopštila vest o promeni religije, me je iskreno šokirala. Iskreno nisam bio za to, jer ja sam znao da ona pravoslavka, srpkinja po nacionalnosti, i zavoleo sam je upravo takvu kakva jeste. Muzafer mi nije dao da stavim maramu, bio je protiv toga. Ja sam to Krišnom uradila kad je otišao na posao, stavila maramu, kad se vratio našu ženu sa maramom. Ova treća godina već kako imam maramu, ovako široko se oblačim. Haljine, inače haljine još nisam navikla baš mnogo da nosim. Pa ja sam do pre par meseci bio sezonski građevinski radnik. Radio sam u Beogradu, Crnoj Gori, gde god je bivalo posla. Povremeno i na zemlje zapada. Sad nije bio 7 meseci kuće. Više, u suštini, kad pogledaš, nije nego što jeste. Ne vredi, mora, nekako mora da se zaradi da preživim. Ja što radim, to je ništa, to je samo za osnovne potrebe. Nekad bi otišla čistila lokale, ustanem u 3, odem izjutra u 3 da čistim lokale, da bi do 7 to bilo spremno da se otvore. Ali opet je to ništa. Plati račune, plati ovo, ništa ti na kraj ne stane. Ovo je kuća, odnosno vodi se na ime mog oca. To je ipak kuća koja je među starijim u naselju. Zahvaljujući upornosti i lavovskoj borbi moje žene Jelene, 2021. godine smo jednostavno se usudili da počnemo izgradnju te naše, ako da Bog, porodične kuće. Teo je jedan čovek u stvari tu da nam napravi kuću. Ne znam ni šta nam je bilo. Ja sam doduše bila sama kuću i odbila. Juka je bio mali. Odbila sam to, onda sam otišla kod jednog devera, daljeg, u opštinu radi i pitala, je li sramota da ja zovem nekog da nam pomogne da napravimo kuću? Kaže, nije. Drugi dan on je došao, slikao tu kuću i pokrenuo tu akciju da se krene kuća. I to što smo stigli dotle, stigli smo zahvaljujući njemu i ovom bratstvu tu. Svako ko je šta mogu i koliko je mogo, da. Ovde je narod jako dobar i jako human. Svako je pomogao u svom domenu. Muzaferov rođeni brat, ova brata Damiđa što ste ga upoznali, od Ozgova familija, svi po nešto i stigli smo dotle.
Ne znam da li može da se vidi. Dakle, Tutin je ovako u rupi. I ovo je kuća koju je porodica počela da radi. Nju ćemo da radimo. A oni žive u drugoj kući gde idemo sada. Juga zna put. On će da ide prvi. Mi idemo drugi. Juga i Aleksandar su procenili da ova kuća ne može da se renovira. A i taman, oni su sami počeli da grade, njen suprug stalno radi u inostranstvu i sad nije tu, ja mislim. Kako ste, Jelena? Jesam, Tamara, drago mi je. Ste dobro? Ja dobro, kako vi? Kako ste putovali? Odlično. Hvala Bogu. Odlično. Zdravo, Marcin. To je Marcin, moj sin. Ja sam Tamara. Justo. A ti? Gde si? Ostala će sada nam se pridruže jedan na ekskurziji, jedan još uvijek u školi. Moj završni ispit morao je da... Ako pa, hvala Bogu. A suprug radi, jel da? Radi, aha. Jelena, nadam se da primate goste. Svakako, izvolite. I goste i dobre vesti. Tako je. Ja sam došla da vam kažem da ćemo da vam radimo kuću. Hvala vam. Da vam pomognemo. I znam hvala. Da ste uzbuđeni. Hvala vam, puno još jednom. Suprug, da li dolazi preko leta, hoće on... On mora da odradi ona bonus što treba, ali možemo da ga zovnemo na kameru ako ovo nije. Pa ma, naravno, se... ajte, obavezno. Dobar dan! Evo, supruga je odmah dala mene da vam kažem lepe vesti, da ćemo da vam radimo kuću. Hvala puno. Ja nisam ni sumnjao, jer puno smo vas i pratili i sve, tako da nisam ni sumnjao u to. Nema problema, dogovorit ćemo se mi na vreme kada dolazimo, tako da ćete znati vi da možete da uzmete i slobodne dane i sve. E pa čestitam vam. Hvala puno. Kompanija Maksima proizvodi stiropor 2016. godine u pogonu čiji je kapacitet 500.000 kubnih metara. Na ovaj način zaokružena je ponuda materijala za izradu termoizolacionih fasadnih sistema kojih je Maksima samo tokom 2022. godine isporučila u količini dovoljnoj za ugradnju preko 5,5 miliona kvadrata sertifikovanih fasadnih sistema, što je dovoljno za oko 23.000 porodičnih kuća. Evo nas u Tutinu. Imali smo malu pauzu između snimanja i bilo je fantastično vreme, ali po starom dobrom običaju ove godine jednostavno mi smo se pomirili sa činjenicom da nas prati kiša i loše vreme. E sad, nije samo to problem bio u Tutinu. Igrom slučaja opština je predložila ovu porodicu koju radimo i porodica je fantastična, ali desilo se nešto da bukvalno par dana pred snimanje ljudi nisu mogli bukvalno da nađu ni jednog majstora. Znači, opština Tutin, nažalost, nema ni jednog slobodnog fasadera, tesara i mi smo, Juga i ja, stvarno bili u ozbiljnom problemu dva dana pred snimanje. Setimo se Dalibora Đokovića iz Ivanjice, koga okrenemo juč i kažemo celu situaciju. On čovek kaže na svu sreću da na stanju ima bindere raznih veličina. I evo vidite sa svojom ekipom, već je krenuo da postavlja krov. Od jutra si on već ovo uradio i sad ćemo se popeti gore. Ja sam imala potrebu prosto da vam objasnim šta se sve dešava. Treba da zovemo čoveka za lim, opet starog druga iz Bosa, iz Kruševca. Nažalost, novca za crep nemamo, ali barem će ljudi da imaju novi krov. Lim, lim, nema veze. Gde si, Tamara? Kako? Super. Srce moje, moram te zagrlim, jer si nas spasio. Ovo je tvoja ekipa, cela. Jeste. Jednog momka znam. Poštovanje. Poštovanje, blago je, drago mi je. Zdravo, kako si, tebe znam. Ovo nam je gazda kuće, koji inače radi sa nama barabar, s njim ćemo posebno da pričamo. Poštovanje.
E, Dalibore, sad da mi objasniš lepo kako si osnovao firmu. Pa odmah posle vaše emisije onda u Ivanjici, kad smo bili. Posle toga mi došao na ideju, s jednim drugarom smo otvorili firmu. Jel imate posla? Pa, tek smo u početku. Ali sam biće. Sigurna da će pre svega svaka čast na hrabrosti, na smelosti i treba. Eto, hvala. Prvo za početak da vam poželim sreću. A hvala. Drugo, kaži mi, molim te, koliko vam još ostalo bindere sad postavljate, ili tako? Pa ostalo još pet ovih bindera da učvrstimo i posle letva i to je i to. I da oletvite. Da. Hvala ti, znaš da smo te pozvali zato što stvarno setili smo se bukvalno u posljednji čas ko bi mogu da nam pomogne. I nema šta, kuća će da ima montažni krov. I spasio si nas. Hvala. Kuća je postavljena dobro? Jest. Imamo malih nejasnoća, ali to ćemo na kraju, a mi da krenemo ovo što je najjasnije i što je najlepše u ovoj kući. Dobro. Ulaz tu gde jeste, gde smo sada mi. Dobro. I imamo taj, da kažemo, pravo hodnik i malo je na G. Znači imamo odvajanje dnevnog dela kuće i noćnog, da kažemo, gde su sobe spavaćeg dela. Pravo, logično, će da bude popatilo. Pravo je popatilo, tu imamo malo izmena. Neke promene. To ćemo sada vidimo. To ćeš da mi pokažeš. Da. Ćemo u dnem prvi. Lepa, velika dnevna soba. Odlično. Baš. Dnevni boravak, trpezarija, kuhinja. Znači, kuhinju sam mislio da formiram na tom tu zidu, jer da se tamo nalazi kupatilo, pa da koristimo jedan bojler, da instalacije budu bliže i sve ono što obično radimo. Stavit ćemo ovde jedan pregradni zid. Bez vrata, znači samo kao barijera između dnevnog boravka i same kuhinje. Ovde će biti veliki trpezarijski sto i tamo je dnevni boravak. Dobro, ajmo dalje. Ajmo dalje. Kupatilo nam je veliko kao soba. Srećan rad, jeste. Imaju mesta, ali sam ja napravio neku malu izmenu, a to je da ćemo napraviti perionicu i kupatilo. Tako da ćemo ovde imati, da formiramo jedan zid i odvojit ćemo veš mašinu sa bojlerom. Ono što obično volim da uradim, da izmestim bojler. Kad mogu, da izmestim bojler iz samog kupatila, jer imamo dovoljno veliku površinu i tamo će biti, znači, WC šolja, tuš kabina i umivaonik. To je sasvim dovoljno za ta tri elementa. A ovde ne mora nikakva vrata, ovo će da bude otvoreno. Stavit ćemo vrata da bude malo... Aha. Elegantnije, sklonjenije. Dobro. Gde ćemo sad? Pa ovde ćemo. Zato što ovde je malo... Imamo dve spavaće, ili tako? Imamo, izvorno da kažemo, dve spavaće i imamo ovaj prostor koji generalno nije bio nešto preterano definisan. I onda sam, pošto imamo četiri dečaka, moja ideja je bila da mi ovde napravimo zid i da ovde uđemo u, da kažemo, dečije sobe dve. Faktički. Aha, aha, da nemamo dupla vrata, da nam vrata ne kradu prostor, a da opet imamo dve fizički odvojene celine. Tako da sam mislio da mlađe dva dečaka budu ovde, a starija dva da budu tamo. Aha. A prozor? Stavit ćemo veći prozor. E, bravo. I za mamu i tatu spavaće soba. I za mamu i tatu klasična spavaće soba koja je do ulice, do ulaza, tako da mi je bilo najlogičnije da njih smestim. Dobro. Sa ove strane. U stvari, ovo je i najveća spavaće soba i zaslužili su. Šta kažeš ti za vremensku prognozu? Kiša. Da li smo se mi nekom zamerili, kaži ti meni? Pa ja mislim da nismo, ništa da radimo. Koliko vas ometa? Pa ometa nas... Nije jaka baš, pa nije ali jaka kiša, ali kvasi nam stiropor, kvasi zidove, tako da... Da, morate moramo napraviti da čekamo, da pravimo pauzu, da se to suši. Da bi mogli da lepe. Da. Bilo bi dobro da imate još malo lepog vremena da bar završite stiropor. Da danas završimo stiropor, da bi sutra šlo lakše sa mrežicom, sa obradom špaletni. Da, vidjet ćemo. Kako je sad. Ovaj, biće dobro. Jugice, kakvo je građevinsko stanje ove kuće? Zidovi su dobro izidani, ploče je, mislim, kvalitetno urađena, to je takozvani puna ploča, armirana iz dva puta i betonirana je. Negde otprilike debljine nekih 12-13 cm. Uuu, odlično. Što je jako dobro. Jel radimo gips? Radimo svugde gips. Svuda radimo gips? Svugde gips, da.
Dobro. Da li imamo septičku jamu? Nemamo septičku jamu, vodu imamo, voda nam je na uglu placa, moramo da iskopamo i da je dovedemo ovde, a septičku jamu nemamo, s obzirom da nema naselja i kanalizaciju, nemamo ni, mi nemamo ni septičku jamu, niti kanalizaciju. Prvi put se desilo da naši monteri firme za proizvodnju unutrašnje i spoljašnje stolarije Sunce Marinković iz Kragujevca nisu imali mnogo posla. Gazda Muki je gradeći kuću uspeo da postavi spoljašnju stolariju, pa naši monteri postavljaju samo unutrašnju, odnosno sobna i kupatilska vrata. Vreme je prohladno, pa treba što pre da se zatvore svi otvori kako bi našim majstorima bilo koliko toliko prijatnije za rad. Ako je neko stradao danas više nego mi, koji smo iz Beograda išli do Tutina 5 sati, to je, nažalost, ekipa naša Sunce draga Marinković. Montera Sunce Marinković iz Kruševca. Gde ste bili? Malo smo bili do Šapca, popili smo po jednu kaficu, pa smo posle u nastavku krenuli za Tutin. A ko vam je poslao PIN za Šabac? Za Šabac iz firme. Iz firme? Da. Ili mi? Juga. Ja je htela da ga grdim Jugu odmah da ga pozvam. Juga mi je poslao da sam pogrešio pravac. Juga ti je poslao pravac. Da okrenem samo drugu stranu. E, Dalibore, šta sam htela da te pitam? S obzirom da je sistem binder krova za montažne kuće mnogo brži način pravljanja krova, otprilike, ali možeš da nam objasniš kako se on pravi? Ovo su neki šabloni, ili tako? Ajde, da, ispuna za binder, ojačanje krovne konstrukcije. Ona u suštini najviše i drži krov. Znači, da li je pokrivka, lim, crep, tako je. Ona ojačava binder. U ovom slučaju mi sada imamo iste, jel tako? Da, svi su isti. Svi su isti. Pošto je dvovodan krov, da. I svaki si pričvrstio? Da, svaki se posle ravnja pod konac, da bude ravno dozgo zbog lima, da se ne bi ugibao. Normalno. I i posle zađemo elovima i upunimo da bi binder stajao tu gde treba stojiti. Jasno. I on naravno stoji kao da li je to sad mit ili ne. Bukvalno je dobar kao i krov koji se pravi od drvene građe. Jasno. Dobro. Ne znam da li ste gledali početak epizode, ako slučajno niste, to je početak porodične priče kada smo iznenadili porodicu. Muhi nije bio u Srbiji jer ti puno radiš u toku godine. Pa koliko vremena provodiš u Nemačkoj? Pa, koliko dva, tri meseca. Aha, radiš u fabrici za? Za proizvodnju ventilacionih sistema. Muhi pomaže inače majstorima ceo dan i video je da su se Dalibor i momci koji su radili krov, video si koliko su mladi, dobri, brzi, super, smrzli su se stvarno i onda si im ti rekao da ne treba oni da letve, to ćeš ti. Da. Bravo, hvala ti što si deo naše ekipe. Ne, vi ste deo moje porodice, svi vi. Hvala ti. Jednostavno vi ste doneli sreću i radost i jednostavno ne mogu da iskažem svo to zadovoljstvo i tu sreću. A zaista iskreno od srca. Hvala ti mnogo. Kompanija Minoti iz Beograda zadužena je za kupatilsku keramiku, kuhinsku keramiku, sanitarije i vodovodne cevi. Roba stiže na vreme, pa naši keramičari imaju pune ruke posla da urade kanalizaciju i dovod vode u kuću koju Muki nije stigao da izvede. Uz pomoć vodovoda iz Tutina posao može da počne. Momci iz vodovoda će uraditi priključenje na gradsku mrežu, uradit će septičku jamu, a naši keramičari će u narednih par dana kuhinju i kupatilo dovesti u potpunu funkciju. Idealno nam vreme, jel da? Greje sunce, konačno. Yes. Dobro, već ste krenuli lepak mrežicu, koji je plan? Pa plan je da danas ovu prednju stranu, da bi se sušila, ako možemo sutra da radimo fasadu, dok se zadnje strane suši. Odlično. Naprimer, idealno vreme za fasadu je sad. Da, tako? Septembar najbolje vreme. Kada je umerena temperatura, da nema puno kiše. Da nema kiše i da nije jako sunce. I da nije jako sunce i da ima malo vetra. Da. Da suši. Da se brzo suši.
Miha je završio skoro celu stranu ovu. I taman sad kada nam dođu limari iz Sjenice, mogu da rade ovu stranu, a ti na ovu. Pa može, da. A hoće da dođe sin da ti pomaže? A on je otišao u školu. A, otišao u školu. Mi imamo sreću da radimo sa Štilom. Već neko vreme, pa se ova aku testera koja radi na baterije ne čuje kao motorna na benzin i mnogo je zgodna. I bukvalno jednom rukom. Jednom rukom, da. Imamo takve male, za one male letvice za grane, recimo, koje su na onom stubu, znaš, i ovih nekoliko manji koje su zgodne za ovako manje letve, ajde tako da kažem. Kako tebi ide, jesi zadovoljan? Pa jesam. Ma mora da si srećan, bre. Čovjek uvek srećan kada se radi njegova kuća, hvala Bogu. Naravno da jesam. Pa da. Samire, dobar dan, kako ste? Znate zbog čega mi trebate? Treba nam javno komunalno preduzeće, mašine da iskopamo rupu za septičku jamu i da iskopamo kanal do kući. Jel radite na tome? Dobro. Dogovoreno, važi, prijetno, ćao. Kaže da ne zna za prstenove i za poklopac, to da se zna, to ću sad da zovem Azmira ili neke privatnike koje inače znamo ovde, a kao za mašinu će nam javi za pola sata, ali kao radi na tome da dođu sutra. Jeli, majke ti, šta je ono? Su ono orlovi ili lešinari? Gavrani. Gavrani? Da. A što su tu bre stalno? Vidim i juče pa, i da nas tu kruži. Tu im je stanište. Jel da? Da. Kako se zove ovaj deo Tutina ba? Ovo je katastarski Mitrova. Aha. Ali naselje je Svračić ulica Bogoljuba Čukića. Svračić, da. Kod Erića. Jel, tako su mi nešto rekli? Pa isto, to smo, nas tako zove. Vas tako zove? Da, pošto je Erović nam je bilo nekad prezime, pa su po nekom pradedu valjda uzeli Numan, pa Numanović. Razumem. Vidiš ti koliko je to lepo znati. Ja recimo ne znam svoje drvo života, a treba čovek da se potrudi da malo ide pa da, onako, bar ja sam malo, preko četiri generacije. Mene zanima istorija, religija i tako te stvari, tako da... I trudim se sve to što učim, da učim tamo zapravo gde je izvor toga svega. Jeste. Recimo, ja sam bio u Libanu, reci Jordan, onda Palestini, bio sam na crkvi Hrista Spasa i mešćidu Al-Aqsa. Tako da i govorim i arapski. Bravo! Da, arapski, ruski, nemački. Sve to preko posla, ali tako? Pa, inače, jezici mi brzo, bravo. Lako učim jezike. Svaka čast. Šta si nam, Ljugica, ovo donel? Lim za krov. Rebrasti lim, s njim ćemo da pokrijemo. Znam, ali ovo mi je malo, brate. Nije malo, 25 komada imaš. Ovo je sve za krov, dovoljno? Dovoljno, da. A oluci? Oluci će Ramada sa sobom. I Sjenice, sutra? Sutra, da. Oni rade lim i oni rade oluke? Ne, oni će da urade opšivku, a mi ćemo da šrfnemo lim. A mi ćemo da... dobro. Mi ćemo da urade opšivku, a mi ćemo da šrfnemo lim. Stigu smo do pravljanja ovog zida za sobu, u stvari. Zida za sobu. Nije to nikakav pregradni zid, nego je pravi zid za sobu. Dovde će otprilike ovako da se secne. To ćemo da secnemo.
I tu ćemo gips i gipsa. Kaži mi, molim te, rokice sa jedne strane kad se stave profili, za slučaj da neko ne zna, stavljamo profile normalno. Stavljamo profile, jednu stranu stavljamo table. Tako je. Stavljamo vunu. Unutra. Unutrašnje strane. Onda stavljamo drugu tablu i to je to. Super. Ništa nemoj da gledaš. Ajde, super, ti. Ajde, pričat ćemo. Ćao, srce. Donela nam Jelena ekser. Kako, bre, ženu šalješ da kupuje eksere, bre? A, ne mogu, stvarno, mnogo mi je opterećenje. Šalim se. Bolite. Bolite kičma, jel? Ne, ovaj kamen. Pa znam, kamen, odnosno bole te bubrez. Trebalo je 7. termin za razbijanje, pa sam ga pomerio za 15. Posle useljenja? Da. Moj ti. Da mogu da legnem onako. I da jedno vreme ne ustaješ. Ne ustaješ. Dobro. I dobre stvari su danas početak trećeg dana, jer vidim, kada vidim moje majstore, onda sam uvek srećna. Doduše, stigli su i betonski prstenovi. Skip je došao, sad ću da vam pokažem, radi. Majstori, Miljanče, četvrta strana, ona je bila, sinoć smo stavili stiropor, sad je urađena već i lepak mrežica. Hoćeš početi? Počet ćemo sa prednjom stranom danas fasadu. Fasadu ćemo da krenemo danas. Super, treći dan, oni su sutra ljudi gotovi. E, Skip je ovo lepo sve poravnao. Ovaj ovde deo. Srećan rad! Hvala. Evo, majstori sad stižu, sad ćemo mi da spustimo sljivu i to su. Da, bravo, super. Nažalost, ispalili nas slimari iz Sjenice. Ne znam šta da kažem, nije ni važno. Otišao Juga u Novi Pazar po oluke, tako da ćemo Juga i ja danas da budemo limari i verovatno Čika Draganče. I tako, ali dobro. Dobar taj malter? Dobre. Odlično. E, dobro, koliko izlaziš iz krova? Pa jedno dva bloka, sigurno. Dva bloka. Ima oko 3 metra visine. Da. Pa tu negde bit će. Visoko je sleme gore. Lepo ti stoji taj šeširić, kako si mi lep, pa ta narančasta, kako te otvara lepo. Pa dobro, da mi daš šeširić. Hoću. Za izlazak u grad? Može. Može. Čekaj, a hoćemo opšivku oko odžaka? Mora, obavezno, kad ste stavili im je opšivka. Dobro.
Znate šta sam htela da vas zamolim? Ovako. Stigao mi je kamion sa nameštajem i sa podovima. Ovde ću da ga istovarim. Da li može skip? Da li imate onu viljušku, pošto je sve na paletama? Jel može? Sad ćemo da vidimo. Ajde. Ovde vidjet ćete do račvanja sa leve strane je livada. Tu stanite pa ćemo sve da istovarimo. Ma da, ovo je sve na paletama. I koji smo maleri, kratka viljuška. Moramo ručno. Roki! Dođi, molim. Kratke... Viljuške? A, moram na ruke. Juhu! Vala baš. No, dobro, šta ćemo? Znači, vi ćete nas da spojite tu, a mi da se spajamo tamo. Pa ćete vi, ćemo mi uopšte. Vi ćete vi. Aj, sad ću da ih pijem. Nikakav nije problem. Ja ću ovde spojiti spojnicu da povedemo do šahte, gdje ćemo da formira. I tu, ako je problem, mi ćemo staviti ventil. E onda vi od ventila. Dobro, dobro. Da li ti, Jugice, misliš da vi možete da završite krov? Danas ne, ali sutra ćemo da kompletiramo. Danas ako završimo, nama je u interesu bilo da završimo oluke i da stavimo jednu stranu, pošto nam sutra stižu paneli. Dok oni rade ovu stranu, mi ćemo da završavamo drugu i to je to, znači, tako da... Dobro. Da li ima neko pravilo kako se šrafi lim? Pogledaj, nema neko pravilo. Znamo da treba, na primjer, 5 šafa po kvadratnom metru gde ide otprilike. Aj, pa vidiš da ima neka zakonitost. 5 šafa po kvadratnom metru, da. Tako da, s obzirom da je ovo Tutin i Peštar, mi smo malo više, vidiš, kao što vidiš uz kraj. Vidim, zato te i pitam. Pojačali, da ne da Bože ne podigne, jer dok jednu podigne, onda ide sve redom. Tako da, gledamo da... Vetar, misliš? Da, vetar. Da. Uz pomoć naših prijatelja na drumu, Autokuće Kompresor i Autolanda iz Beograda, prelazimo predivne predele opštine Tutin. A imamo i gde da se vozimo. Predivni predeli, Peštarski visoravni, Tutinske kotline, planine Mokra Gora, prelazimo veoma udobno i sigurno, zahvaljujući sigurnim vozilima naših prijatelja na drumu. Opština Tutin jedna je od sandžačkih opština koja se nalazi na tromeđi Srbije, Kosova i Crne Gore. Ima 93 naselja u kojima živi oko 30.000 stanovnika. Većinu stanovništva čini dijaspora, pa su Tutin i okolina najživlji u toku letnjih meseci. Spada u jednu od najviših opština sa prosečnom nadmorskom visinom od preko 1000 metara. Martine, šta bi ti meni preporučio, pošto smo mi tu negde sličnih godina? Šta ja... Gde bi ja ovde mogla da izađem? Šta bi ja mogla da radim u Tutinu? Pa... Mogli bi, ako volite igrati futbol, odete kod srednje. Ima stadion napravljen. Dobro. I tu uspod i kod srednje imate košarkaški klub. Tu može isto trenirati. A kaži mi, bioskop? Bioskop nemamo. Nema.
to uopšte ne. A gde se obično okuplja tvoje društvo? Tu, na futbolu? Pa, inače tu. Mm-hmm. Ponekad odemo i do kafića, odemo gore, prošetamo ima jedan park Cikiljevac. Mm-hmm. Prošetamo do gore i eto. Sa 7 godina si došao? Sa 7. Jel ti bilo teško? Pa, meni je bilo lako da se naikne. Majke je bilo dosta teže, meni je bilo lako. Već ja i sad znam ceo Tutin, majka jest, teže. Jeste, vidim, vidim. Ipak ja s drugarima i idem i to, ali da. Majka starija malo. A kako se slažeš sa braćom? Sa braćom sam kao da su mi rođeni. Kada smo od prvog dana rođenja zajedno, imamo jako dobro odnos, pogotovo sa ovim starijim. Aha. S njim smo mi tu naši godine, ovaj treći je malo mlađi, pa aha, nas dvoje smo malo stariji, pa... Super, super. Da li je tebi bilo teško u kući u kojoj ste živjeli ili nisi osjetio neki nedostatak stambenih, hajde tako da kažem? Pa sad, kako je, tako je. Mi smo morali da živimo, pa meni se svidjeli ili ne. Ali ipak slagali smo se, bilo je super. Super. Ako sad Bog će vam biti još bolje. Biti još bolje. Tačno. Početak nam je četvrtog dana, bez veze potpuno. Mislim, sve je super što se tiče kuće, ali je kiša počela, što je najgore od svega, uopšte se ne vidi. Ni tračak optimizma da će da se razvedi. Miljane, kako vi napredujete? Mislim, sad krenula neka kišica, ali dobro, za vas je to baš blaga. Pa dobro, nije strašno. Ostala nam još ova strana i ona tamo kulija. Poneš paletne tamo sa zadnje strane. Ova strana je odrađena kulijer. Mislim da neće biti problema zbog kiše, već se suši. Da, da. Bravo, momci, svaka vam čast. Unutra, momci, pripremate za krećenje. Bandažirate ovaj deo kuće. Da, evo, ostao nam je još hodnik i to je to. Spremno je sve za šmirglanje i krećenje. To je gotova druga ruka. Ovde gotova druga samo ruka. Samo da se osuši i da se šmirgla. A ovde? I ovde. I tu? Da. A tamo se već... Kreće. Kreće. Odlično. Ti si sa keramikom gotov, jel da? Samo da se bandažira flafon. I sanitari. I da se fuguje, tako je. Prvo da se fugne, ispune. Dobro. Evo, dobro, čistim sad. A hoćeš krenuti sanitarije popodne? Da, da. Hoćeš? Dobro. I ovde, evo, samo da pokažemo super ovo izgled. Roki, hoće da se suši ovo? Suši se, pa to je, već smo prešli jednu ruku, sve. Što velika bez sada. Velika, ogromna. Došao si, deki, da nam malo uneseš boje u ovaj tamurni dan. Malo. Neku dekoraciju malo da radimo, lepo. Šta ćeš da nam radiš? Da našu da radim maxi dekor toga. Dobro. Sa njom ćemo raditi imitaciju drveta. Dobro. Biće ovde ovako lepo, na ovom zidu složeno neke daske i to ćemo na kraju kad se osuši dobro prebojiti. Odlično. Šta prvo radiš? Dobro, zid prvo mora sam da bude pripremljen, tako? Zid je ceo pređen na tanko sa maxi dekor togom. Razmerio sam da daske budu približno jednake, zalepio trake i sad ću da nanosim togu i sa ovako ovim alatom da izlačim imitaciju daske. Da, živ. Nju nabacujem ovako plastičnom gletaricom bez neke preterane debljine, a ne previše tanko da se ona ne bi sušila. Sad farbaš? Da. Dobro se osušilo, videli smo, malo si šmirgla. Jeste. Tako? Da malko neke viškove uklonimo. Uh-huh. Posle šmirglanja prašinu sam očistio i mažem, inače se drvo zaštićuje sa proizvodom Lazur Top Aquamax, da dobije teksturu i da se naglase malo neravnine, godovi i da ulepšavamo prostor, nije ovo samo zbog zaštite, i da malo ulepšavamo prostor. Thank you.
Jedna od vodećih domaćih kompanija u proizvodnji pločastog nameštaja Forma Ideal iz Kragujevca u svom ogromnom asortimanu našla je uz pomoć svog arhitektonskog tima idealno rešenje i za ovu kuću. Sinovi će dobiti svoje sobe, roditelji će imati svoj mir, veliki dnevni boravak biće prostran i udoban, a kuhinja idealna za Jelenu. Osim nameštaja, saradnju sa Formom Ideale proširili smo i na podove, kao i na kompletnu kućnu dekoraciju i galanteriju. Jedan od najčešćih proizvoda koje koristimo u dečjim sobama je Mirko. Jeste. Krevetna sprat Mirko predstavlja idealno rešenje za uređenje dečjih soba zbog svoje dobre funkcionalnosti gde možemo smestiti dvoje dece da spavaju. Roditelji se često opredeljuju za krevete na sprat upravo zbog toga da deci ostave više prostora za igru i za radne stolove, naravno, i domaći je jako bitan. Tako da krevet Mirko nam je najčešće nam se pojavljao u svim kućama. I ono što je najbitnije, možemo da biramo dušek po želji. Dušek po želji, što je odlična stvar, nije svaki dušek za bilo koga, tako da može da se odabere da li želimo žičano jezgro ili memorijsku penu i tako dalje. Deca mogu da odabere svaku svoju posteljinu, da personalizuju svoj deo za spavanje. Mi smo u ovom slučaju odabrali dekor bukve, međutim, krevet Mirko imamo i u opak beloj. Mi smo imali u planu da imamo crep, međutim, uspostavilo se da smo stvarno sami morali da se snalazimo, pa smo napravili ovaj dobar krov, potpuno nov, od lima i čula sam da je zapravo bolje da za solarne panele lim bude ispod, jel da? Pa jest, pa više može da se stavi na limeni krov. Šta ste sad vi uradili? Ovo je konstrukcija Multirail od proizvođača K2. Uh-huh. Postavili smo konstrukciju za solarne panele i razvukli smo kablove i sutra montiramo panele. Uh-huh. I onda povezujemo invertor i povezujemo razvodnu tablu i puštamo u red. Jasno. Koliko je teška jedan panel? Jedan solarni panel oko 22-23 kg. Da, ja sam mislila da su oni mnogo teži, u stvari su oni dosta lagani i oni se vrlo jednostavno postavljaju. Pa na limenu konstrukciju mnogo brže ide postavljanje solarnih panela nego na trep. Postavlja se za dan, skoro može sve da se postavi. Nekoliko kilometara od centra Tutina nalazi se predivno etno selo Raduške staze u blizini istoimene pećine. Porodičan posao raste iz godine u godinu, porodicu znamo godinama i drago mi je da vidim da im posao raste, da planiraju da naprave osim postojećeg restorana i hotel i kamp za prave kampere, kako bi uživanje u netaknutoj prirodi bilo potpuno. Raduške staza etno selo, ajde da objasnimo gde se nalazimo. Najpre da vas se zahvalim na vašem dolasku. Posebno se zahvaljujem što ste porodici Numanović pomogli da dođu do svog krova nad glavom. Hvala. A posebno se tebi, Tamara, zahvaljujem za to. Kad god dođete u Tutinu, vi mene obiđete. Da li što sam to ja dobar ili je moja hrana dobra, je poznata, naša je hrana poznata u celoj Srbiji, ali mislim da je obostrano. Da jeste, nego šta. Napravio si ove divne etno kućice, šadrvane. Da. Jedan je posebno značajan koji je posvećen bivšem predsedniku opštine Tutin, 22 godine bio predsednik. Taj Letnikova smo posvetili našem rahmetli Šemsudinu Kučeviću, koji je bio naš, ne samo predsednik opštine, nego još mnogo više od toga. Tako da sam posvetio to njemu, kogod dođe i ljudi koji ga znaju i koji ga ne znaju. Oni pitaju ko je ovaj čovek. Hvala ti mnogo i hvala ti što si nas i pozvao, ugostio i nas hvala i povodicu, sa ćemo Tamara, da uživamo. Uvek treba da dođe da nas obiđete. Bez posla, uvek ste dobro došli u mom lokalu. Upoznala si Mukija u Beogradu? Jeste. I dobro, meni je jasno na što je sve žena spremna kad se zaljubi. A između vas dvoje se stvarno vidi divna ljubav. Je li ti bilo teško? Da dođe? Da. Pa jesam na početak. U stvari, meni
Nije mi teško sa njim, ali mi je teško da se priviknem na mentalitet ljudi. Pa da. Ali kad mi je dobro sa njim, onda sve drugo mi je sasvim nekako. Lakše, da. Kako se slažu deca? Da. Među sobom, to je divno. Martin i Bekir posebno, Muzafarov srednji sin, kao da su rođeni braća. Tu stvarno... Znači, Jusuf tvoj stari sin i njegov mlađi. Jusuf i Martin se ne slažu kao što se slažu Bekir i Martin. Da li ti je teško bilo da sklopiš prijateljstva, da malo imaš vreme za sebe? Pa jeste. Ja i sad nemam mnogo prijatelja, baš ono. Imam neke male odabrane, ali kvalitetne. Dobro, super. Pa jeste, nekako ovde ljudi drugačije me prihvate, znaš, da si iz Lastinice, da si Jelena, da ovako, da onako, ali u suštini nemam problem. Svaka ti čast, onako, žena stvarno, primer si, eto šta je sve žena spremna da uradi zbog ljubavi. I srećna si, pretpostavljam, barem tako izgledaš. Jesam, jesam, sigurno jesam. Početak nam je petog dana. Momci vrlo brzo završavaju panele. Dalje završavamo struju, završavamo podove i montira se nameštaj. Jedino je sad, kao što vidite, haos ovde oko kuće. Treba da nam dođu ljudi iz javno-komunalnog preduzeća. Treba nam mašina da zatrpa ovu rupu ovde, jer smo se povezali na vodu. I treba nam da se sve ovo ovde rašisti. Imamo Aleksandra koji u blagom očaju, vidite, to je taj kreativni zanos našeg arhitekte, razmišlja kako će da dekoriše kuću kad dođe njegov red, jer za vaš red morate malo da sačekate. Mi ovde džudžimo i džudžaćemo dok nam ne dođe mehanizacija za čišćenje. Kada smo se dogovarali sa USAID-om oko ovog projekta, da li da uđu, kako da uđu u emisiju, meni je sve nekako bilo, ne znam da li je u redu, znaš, kako će ljudi da protumače, pošto su ovo ipak socijalno ugrožene porodice, kuće, i sad odjedan put solarni paneli su mi delovali, možda je previše ili ne, ali zapravo to stvarno jeste i treba da pričamo o tome, jedna ozbiljna ušteda električne energije na godišnjem nivou i koliko je, recimo, ova solarna elektrana od 5 kilovata, si mi rekao, štedi? Pa ova elektrana će da uštedi oko 6000 kilovat časova godišnje, što je negde od oko 55.000 dinara na godišnjem nivou. I solarni paneli rade ne samo kad ima sunce, nego koliko sam shvatila i kada je vedro, da, i kad je oblačno. Proizvodi malo manje, ali proizvodi elektranu. Odlično. I zapravo, okej, to jeste verovatno, u prvi mah čovek malo više treba da uloži, ali stvarno, ko malo putuje po inostranstvu, a boga mi se više i po Srbiji polako ulaze solarni paneli. A jeste, zelena energija, treba ljudi malo više da pogledaju, da pročitaju, jer je isplativa investicija. Ovako je to bilo. Mi smo u Tutinu bili predno 5-6 godina. Pomogli smo porodici Halitović. Isto smo nešto saopštili. Moće da nam pomognu ovo, ono, pa nešto. Svi utajili, mi došli. Tu je kuća odmah iza vas. Ja se popela ovde. Niko ne zna šta da radimo. Pogledala stovarište. Azmir Hofman je vlasnik. Čovek nam je... šta ću, pređem preko puta i pitam li biste mogli da nam pomognu. I čovek nam ovako... okupi ljude, sve sredi i mi sredimo kuću i idemo sad da ih obiđemo. I Azmir Dobri, koji nije ni tada hteo da se snima, neće ni sada, i sada nam je pomogao, i to mnogo. Pa li vi pijete neki eliksir mladosti? Jeste, vidim ja. Jaj, vidi kako si lepa. Tako ste. Odlično, vi? Vidi, molim te. A one? To su vam malo.
Jao, Bože, vidi ovo. Ste to ovo nama spremali? Yes. Deca rastu. Dobro su deca. Dođi, mac. Jao, pa da, sad je sve puta 6 godina. A je mali bio kad ste dolazili na kret. Da, sećam se. Najmlađi. A. Imamo 8,5 godina. Već? Nemoguće. 8,5 godina, nemoguće. Deca odrasla, najstariji otišao za inostranstvo, 19 godina. Već. Jest. 13 godina je imao. Dvoje srednja škola. Ramis. Jest. Idu godine, godine ljeto. Jest. Eto, po škola otišli i tako. Jao, što ste mi slatki. Baš, stvarno, ništa se niste promenili. Alfa Plan stiže, MTS je stigo. Javno komunalno još nije stiglo. E. 10. Kako si? Dobar dan. Dobro. Ček da vidimo, molim te. Gde ćemo srce ovo da istovarimo? Pa znam da ide tu. Ne, ovo ćemo tu. Mi možemo tu da odmah ćemo donesemo tamo. Misliš da može odmah u kuhinju? Super. Dobro. Ima prostor. Dobro. Jelena i Muki imali su veliku želju da nas ugoste. Kako nismo imali vremena da odemo u restoran zbog obimnosti posla, oni su nam napravili pravu gozbu kod prijatelja čija se kuća nalazi nekoliko desetina metara od gradilišta. Preždrali smo se svi sad. Sad je najteže da se radi. A tamana bok stigo. Dobro. Još roda, metalac je tu, štil je tu. Pa idemo dalje. Komplet bele tehnike i malih kućnih aparata stiže iz kompanije Vox Electronics iz Beograda. Veliki frižider, električni šporet, mašine za pranje veša, aparati za lakše pripremanje hrane i održavanje higijene domaćinstva čine uz šporet i peć Alfa Plama komplet uređaja za potpuno funkcionisanje domaćinstva. Sigurni smo da će Jeleni održavanje kuće sada biti mnogo lakše i da će predstavljati pravo uživanje. Prehrambeni proizvodi i kućne hemije stižu iz kompanije Roda Idea Mercator S. Lepo je da porodica dobije frižider pun hrane, kućne elemente pune testenine, žitarica, konditorskih proizvoda i naravno da je kupatilo puno kućne hemije tako da porodica može da bude rasterećena nekoliko meseci mesečnim troškom za ove stavke. Kako je lanac maloprodaje naših prijatelja iz Rode ogroman, nikada nam nije problem da dobijemo potrebne proizvode za sve naše porodice. Ovoga puta roba nam stiže iz Novog Pazara. Pa jel vi hoćete da ja infarkt dobijem? Zaboravio. Ajde, molim vas. Prvo da zatrpamo onu rupu tamo gde je voda, pa da nosimo đubre, može? Dobro mi došlo. Novom rasvetom i novim elektroinstalacijama ovu kuću zaista osvežava kompanija Bebelink iz Beograda. Sa više od 5000 proizvoda u svojoj ponudi, naš arhitekta Aleksandar ima veliki izbor. Nedovršenu kuću opremamo u modern seoski dom, novom strujom, razvodima, modernim osvetljenjem i dekorativnim rasvetnim telima. Možemo slobodno da kažemo da Bebelink unosi novu svetlost u kuću porodice Numanović. Dobro, da vidimo šta imamo iz metalca. Kod mene je jedan komplet sa 1, 2, 3... Sa srcima. 4 šerpe. Znači imamo baš dosta. 4 šerpe, dosta. I imamo činiju, džezvu. I ovo je džezvu. Za hranu.
Odlično. To je ceo komplet. Znači, to su komplet srce. Da. Imamo pekač i imamo od inoksa komplet. I, boga mi, imamo grill tavu i ovde ovaj veliki lonac za... E, ona voli da Jelena sprema super zimice. Jelena super i kuva. To treba da uzmemo recepte od nje. Baš ima dobre, onako stavlja grožđe u luki. Znaš šta je fore? Da, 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 da. Ovo sam htjela da kažem, ovo bre. E, to je zimnica. Jeste. To i boga mi imamo i ovaj lonac. E, ja u ovom loncu kuvam supu, inače. U ovom kuvam supu? Taj, majke. Kad ćeš da kuvam supu? Pa sad ne kuvam. Sad bacam džubre, trši. E, pa dobro mi došli. Bolje vas našli. Ne mogu da vas pitam. Kako vam se sviđa kuća, jer ste je videli, mislim, prolazili Spolja, ste ti, da. Pogotovo da. Bio si sa nama, jako si vredan, mnogo ti hvala. Hvala. Jel ste zadovoljni? Jesam. Prezadovoljan. Znači, jednostavno, ne mogu da nađem reč kojom bi mogao da opišem i sreću i učinjeno i ljude koji su radili, dali su maksimum od sebe, znači hvala im od sveg srca. Ovde ću samo da vam kažem, zato što možete da vidite, imate solarnu elektranu koja proizvodi 5 kW struje, sasvim dovoljno za dnevnu potrošnju. Na godišnjem nivou ćete značajno smanjiti vaš budžet, barem što se struje tiče. To je veliki poklon od USAID-a i eto za početak to da vam kažem da na vašem krovu, novom, a znate kako smo ga pravili, imate solarnu elektranu. Dobar ulaz, širok, da. Prostran i ovde smo nešto malo izmenili, vidjet ćete šta. Idemo da, soba po soba. O, šta je lepa. Prelepa. To nam je spavaća soba za mamu i tatu. Imate Alfa Plan 5. Lepo ćete da se grejete i ja jedva čekam da mi javite kako vam je bilo ove zime. Sigurno dobro. Jel ti se sviđa? Super. Sviđa mi se baš. Ekstra. Tu smo napravili jedan momački kutak. Pazite. Ovde smo stavili dva kreveta, ovde postoje dva kreveta, ali smo namerno ovu sobu napravili tako da izgleda i kao dnevni boravak, a sve se zapravo rasklapa. Hodnik je bio ovde, hteli smo da ga iskoristimo na najbolji mogući način, tako da oni imaju svoj mir. Kad ti dođe društvo, praktično možeš i tu da sediš. Ako se Jusuf igra napolju, možete tu da sedite, ovde možete spavati. Kako god se vi budete organizovali, uglavnom, vidim ja da je tebi već udobno. Znači, to je ta dobra energija, ha? A sad da probaš malo tu? I tu možeš gore, pa naravno. Pa ništa, nisi uradio ako nisi otišao gore na kre. Pa, bravo. Što bi ovo bio naš kutak? Prvo ćemo tebe da naučimo kako se... ali ti to sigurno znaš, pa vi, mislim, svi koji živite preko sami. On će najviše vremena tu da provati. Pa verujem, verujem. I u kuhinju isto. E, Muki, što si pokazao, što si pokazao. Naš arhitekta šta je hteo? Hteo je da zapravo odvoji takozvanu perionicu. Znači, ti kada budeš prala, veš ili šta god da ti treba, da ne moraš da ulaziš u kupatilo, nego da ti to bude odvojeno. Jeste, to su stalno imali problem. Eto, vidiš, stvarno. Martina, tišao, ja vidim, Martine, hajde, požuri, moram veš, moram ovo, sad je stvarno. Eto, i ovde, evo, i ovde kupatilo. Oh, šta je dobro. Zahvaljujući našim prijateljima iz Rode, imate mnogo kućne hemije za održavanje higijene domaćinstva, vidjet ćete i što dalje budemo išli, tako da i na to i o tome su ljudi vodili računa da vas onako baš lepo zbrinu, a prostrano lepo, veliko kupatilo i onda nam je baš bilo zgodno da perionicu malo odvojimo. Super, ovo ste baš ekstra uradili.
Pazite, imate šporet na čvrsto gorivo, šta da vam kažem, i za grejanje i za kuvanje, tako da ćete grejati kuću jako dobro, ono što sam vam pričala. Mali kućni aparati, frižider, električni šporet, to vam je poklon naših prijatelja iz kompanije Vox Electronics. Puno hrane, dođi da vidiš ovo, da mi pomogneš. Dođi da vidiš ovde ovako, da, znači sve je puno. Čipsa, ima svega. Ima svega, ima svega. Vidjet ćete i frižider je pun hrane. I onako, to mi je baš lepo da pokažem, zato što vam, kada nekoga useljavate u dom, baš je topao dom kada je i pun frižider, nekako čini mi se. E, to vam je poklon od Rode, to sam vam rekla. Hvala vam. I kućna hemija. Dalje, ono što je meni, a i vama vidim da volite da kuvate, imate dva kompleta posuđa iz metalca. Znate da oni imaju vrlo kvalitetno posuđe. Jedan od najkvalitetnijih. Jeste, emajlirano i inox i imaš za zimnicu. Za pekmeze i... Jeste, ali onako, baš je kuhinja je kompletirana. Jeste. Sad imam toliko poklona i to mi je divno da ostaje nekako za kraj. Evo ovako. Prvo, ajde, tata će možda da vidi, tata puno radi. Uf, štil. Jeste. Da. Motorna testera. Ali veruj mi, sinovi, njima je bitno za zimu, za drva i tako dalje. Da, 230 stil. Jeste, jeste. To je poklon za tatu, poklon... E, tu si samo pogrešila, trebala si da kažeš za mamu. Mama više radi pilom nego tata. Stvarno? Da, da. E, pa dobro. Onda je ovo, izvinjavam se, hvala ti. Onda je motorna testera od Štila poklon za mamu i tatu. Eto, tako ćemo da kažem. Ja ću da budem asistent. Ti ćeš da budeš asistent. Da, hvala se da bude glavni majstor. Znači, metalac je za tebe, a za tebe je Štil testera. Pa, zamenili smo malo... Zamenili ste uloge, pa to je divno. Za tebe je kućica. Izvoli. Dunavo sigurno. E, tako. Bravo, Juka. Čekaj nas tu. Dunav osiguranje osigurava kuću od svih vremenskih nepogoda, mada smo mi sigurni da ćete vi mirno spavati, ali bez obzira kada odemo, da znate da niste sami. Kuća, sve što se nalazi u kući, instalacije, štete prema trećim licima, ne de Bože, ovaj kraj jeste poznat po oštroj klimi, ali da znate da je Dunav osiguranje tu ukoliko se nešto na kući bude desilo nakon našeg odlaska. Eto, to nam je drugi poklon. Idemo dalje. Hvala Dunavu. Imamo poklon od MTS-a, box paket. To je, na primjer, poklon za tebe. Box paket, gomila kablovskih kanala, internet, fiksna telefonija, postpaid broj, besplatno godinu dana, 12 meseci, poklon MTS-a. Tako da znate da imate, eto, momente neke opuštanja. Gledali smo da vas zbrinemo na ovaj... sve moguće načine. I jeste. I jel tako? I jeste. Jel vam se sviđa kuća na kraju? Van, prelepno. Malo je reći. Malo je reći sviđa. Imam još jedan mali poklon za vas, ali to mi je gost, jedan moj prvi. Ja ću da ga pozovem sada, pa onda zovemo vaše goste. Laži? Laži. Da vam je srećno useljenje, srećna kuća i da mi se što više i još više smete. Hvala, hvala. Dobar dan, porodica Romanović. Dobar dan, dobro nam došli. Veoma mi je drago što sam u prilici da u ime svih zaposleni Erste banke dodatno obradujem ovu divnu porodicu. Zahvaljujemo. Čestitam vam useljenje i u to ime želim da vam predam ovaj ček. Simbolično. Hvala. Verujem da će vam dobro doći da ispunite još neku dodatnu želju ili potrebu. Srećno vam bilo. Hvala. Hvala puno. 120.000 dinara ako smo nešto propustili. Naši takođe stari prijatelji iz banke su tu da eto upotpune ovaj jedan lep poklon. Bože, što je... Ja sećam se ovoga tačno gde je bilo. Hvala mnogo. Za momke. Za sve vas. Hvala puno. Za sve vas. A isto i ovo sa Pešterske visoravni kajmak. I to u kačica. Da. Mnogo hvala. Znate da se ovome radujemo baš.